vaši prvi utisci s obzirom da ste prvi put ovde u Pirotu? Pa, što se tiče prvih utisaka, jako sam ovako prijatno iznenađen, pre svega prostorom. A inače, imao sam već prilike do sada da čujem i od starijih kolega i od profesora da je Pirot poznat po toj onako baš razvijenoj kulturnoj nekoj sceni, pre svega slikarskoj. I nekako sam zaista oduševljen večerašnjim ovako, ajde tako da nazovem, ali nastupom, jer svi mi nekako sudjelujemo zajedno sa umjetnošću i prostor je izvanredno došao u nekakvom dobrom kontaktu sa slikama, što mi se onako baš i dopalo i eto tako. Recite mi, šta je ono što želite da poručite posmatraču vaših slika? Šta je ono što predstavljate, kakve emocije izražavate i eto, naravno, gde crpite inspiraciju? Što se tiče tih utisaka, ja prosto sada kad imam prilike da pogledam ove radove, imam utisak kao da sam ja pravio nekakve verzije nekakvih kadrova dok sam putovao nekako. I kao što i naziv sam govori da je to u pitanju neki tajanstveni svet, ja ono što želim da poručim posmatračima je da svaku sliku dobro pogledaju, da zapaze sve njene detalje i da prosto uplivaju u taj neki svet koji je izvan ovog našeg, a i nekog tamo sveta. Koliko dugo stvarate? Stvaram već 3 godine nakon studija, zajedno sa studijama to dođe skoro 5 godina. Recite mi, koliko samostalnih izložbi iza vas? Jedna, ova je druga, tako da sam jako, jako ovako uzbuđen i srećen zbog toga. Puno samostalnih izložbi vam želimo i hvala vam. Hvala vam.